Evo ga program. Lili, šta promeni? Dva kibe! Znači, živiš u Beogradu i rabu. Lile, noće ja. Ne, brate, ja ne podržavam ono. Ona je gata. Bez da samo nema sreće. Pa šta je Milan Belek zamjer? Uglavnom me oporio. Ej, bre, šutni sad! Meni se znaš kaj je škotsku vodu. Brate, igra Masno bilo nužu od klađa. Igra izgledajući futbol. U tebe cili ustate je. Promatri ga! Cili ustate je. Promatri ga! Koji kiks. Koja kiksara. Koji kiks. Koja kiks. Viš kad nisam vidio taj sreće. Tam ništa nije bilo. I... Šta radite me tome? Idi bre! Radi se bre! Lile, uzmi mi deca najmilija. Manchester City, Manchester United. Manchester United, Manchester City. Evo bi će kurac, GG. Vojka 3-6. Brate, šta brani ovaj čovjek, ovaj nije pazar. Sve tako malo zanimljivije ekipe i radi isto. Ne brate, glupo zato što ima 5 tima iz Beograda. Mi rekao, i dosta tebe ni kući. Evo ga. Ja za vas snimam. A ti kažeš da ti bude opasno? Evo ga! E, ljudi će tu kola, no? Gledaj bre na koš, šuti, ajde! Gledaj šta padaš! Pa da. Ne možda je bilo, ne dobro ekipa. Ajde be, daj mu bre! Dobre, bravo! To je Sokratas, to je pitanga. Molim. Treba ga zameniti da ga je peda. Molim. Ali ja sam ovdje u Subotilac. Pa ja moram da živim prvo u kući. Ovaj gol je kako dalo. Opet 2 golmana imamo. Penalti sad, a? Igu brani na imi kombinaciju. Ne radi je molim. Kako da radi? Evo gol. Aj gol. Go! Go! Dal ga, pa. Go! Go! Baki do kraja, u go! Pazi na offside, Boško, pazi na offside! Go, bravo! Na vodi! Pazi na offside! Go!
Bravo! Dobro, ću te čekam, ću te nadzem večeras. Prati, Boško, go! Go!